Čini nešto jest. Ja. Ja. Ja ću ovu. Ja ću ovu. Ovaj. Idi donesi mami sivač. Okej. Mama. Jer ti ja poboknem sve. Ja mislim da je wine in my soul. Mama, vidi, ja vozim. Česte, narode. Kod mene uvijek je ona televizor. Idi ti, sine, ovu zakač na hodnik, ovu bac da se opere. Zači se. Mama, volim si. Ovako mi samo. Dobro. Mama, ali si mi nema kif. Hoćeš pizzu da ti spečem? Ja ću prvo kif. Došao. Možda ti pomaže mi čim je. Skif laket. Ej, ja sam tu sjela. Hajde, sjedi ovdje ti. Seki. Sjedi ovdje. Hajko. Sjedi. Haj. Rošper. Argeto, ne? Ja. Vidiš. Sada Viktor mi reši. Kapina laj. Ej. Kako je prvaj.
smo danas djeca kod kuće, pa reko kasnije, mada idemo. Htjela u Penny da odem da uzmemo hljeba. I ovu. I treba je meni prijezla i evo skupili su oni za igračke. Onda ćemo kup to. Ja ću ovu rozi. Ja ću ovu plavi. Mi ćemo dvojku. Ali imam kolica, pa ćemo probati, imam, mislim, probat ću staviti je u tregere. Mada ona je mašala teška. Pa može ovdje, kak se zove što... Pa ja tregeri. Tregeri, smijemo to. Što je nič? Aj na jela nudle napravila sebi, ali ja nisam prije mogla početi vam snimati ovaj, od male, ništa. Smijem ja ješt nudo. I bilo. Ljute su oni. Ljute su one ljute, nešto smo kupili kod Turke. Puno ljuta. Smijem nudo. Obične on hoće nudle. A bile su još dvoje. Ti pojela sve. Nisam sve. Pa bile su dvije kestce dole. Dvije kestce ja ostavila tebi jednu njemu. Pojo je on možda. Hoćeš onaj... Eto ti jedeš kifla. Onda ću nuda. Nijema ljutas. Pa ima, ima otočni. Pa nema. Pa možemo aj na onemu napraviti, samo ne moramo ljuti sos staviti. Nema, to je kukus, onda možeš ti probati. Ej, ja. Napravit će tebi na malo. Evo ove ćemo sad napraviti. Kakaj je? Baš su ljuto, eto Ajna kaže. Ja snimam. Samo nećemo stavljati ljuti sos. Na malo. To je japanski nudel. Na malo. Vidiš. Japanske nudel. Sačkaj, niko ne malo prvo umekšaju. Moram ostaviti. Mama. Mama. Novi sok. Mršu iz tu čips. Ja sad dok nije malo, mi se probudim. Hajde Imrane, hajde.
sede ironi. Čekaj, de, idi se umi. Prljavo. Počeo je malo, kroz pampas izašlo mokra, mokar joj bio body. Kad sam ustajala, vidim ja onaj nervozna. Vrti se, vrti, vrti. Kad sam ustala da joj reko napravim flašcu, sigurno je popila sve što je bilo kod mene. Kad vidim ja mokar joj body. Ima. Zbog tog je sigurno bila nervozna. Oh. Šta je? Hajde sad da napravimo jastuke. Pravi gore. Kestinić. Ja. Treba tvoj posteljinu oprat. Drugi organ. Ovaj. Ja. Opa! Evo ti. Uram, kad se vratimo. Evo ti. Krenula sam da jak s njima. Da kupimo hljeba, ako mi bude teško ono... ima nosat. Ja igrački, idio bucati treneku. Okej. Hajde, mama ti obuče. Trebala je ona prvo popit mlijeka da mi neće plakat. Imam ovdje tregere. E, probaj popit mlijeko. Pa idemo napolje. Juče sam uključila mašinu, ono, da se malo bubanj opere, stavila ocata i ovaj, sode, bikarbone. I uključila na 60 stepeni i eto, mislim da je se nešto uspjela oprati. I ako mi budeš plakala da si gladna. Ne. A ja ne mogu nositi ruksak i to. Evo idemo. Idemo, idemo, idemo. Idemo, papa. Idemo, brm, brm. Ne idemo baš brm, brm. Idemo nogama. Idemo, papa. Papa. Okej. Da imam. Ja da. Može ovo? Ne može. Če sad je ona veća, ne može ovo. Eto. Hajde mama da vidim opito. Imran stoji, drži lift, ovo me pobjegne. Yeah.
Eto tu iza vrata jedan, ne znam, bilo koji stavi usta. Usta u torbu. Još jedna moja. Sam zatvor vrat. Može. Bilo koji. Gdje malo im rane? Samo da bi se ima ne počne otimat. Nije nama daleko, ali Iman je mašala teška sad. Mirišeš na palce. Aha, to je nova staza. Okej. Ključ znači imaš od kuće. Ja gledala sam dva puta. Ovo je slijep rak. Lijepo udahni zraka, brate. Ne. Malo je vjetar, ladan. Ne treba meni ništa posebno, ne mogu ja ni nosit. Najviše odo hljeba nam za danas, sutra ništa ne radi. Danas ako ne kupim, gotovo. A meni je najviše bilo da izađemo iz kuće. Treba mi prijezla za pohovanje, lijeko. Papir za ruke. Pa ćemo svi ponešto ponijeti. Jeste ponijeli papire, a ne za igračke? I novčanik i ključ. Cuk slađe. U džep kod mene. Imamo stvarno i blize sad. Gdje izlazi ovaj žuti kamiončić, mogu odatle ići. Ili sljedeća ulica lijeva, eto tu u trgovini. Nedaleko. Isto toliko, tu mi je najbliži ovaj Penny, a isto toliko mi je udaljen i Reve. Nisam sad, tu je to. Uzmem jedno tri te. Tri. Čega? Ti ćeš držat. Tri. Ne mogu ja. Možeš ti, Imranko, šta ti fali? Pa ću jedan, ostav. Ostavi to sad, to sve u različite kese mora. Pokupi ove dole naših kifla, te jedno osam. Ne mogu ja od Iman se sad. To su velike. Uzmi to kašku na mi ruku. Osam. Već se otimaš. Joj, teško. Ajmo. Moraj nić nosit kes. Hajde im reo. Drži dobro igračke. Ja imam hljeb. Imam. Paste. Jel ti dosta uđila bila? Da. Vrijedi ovo što smo izašle napolje. Više nego išta. Ja
I ona mi miriše na parfum. To je tako lijepa. A ovo, malo se ko sjećam da je onaj bijeli, onaj narcis Rodriguez, tako nešto. Mama, a zato mi ona mirisa na parfum. Pa je, zato što je ona blizu mene bila. Uzela ja odmah ovaj ceger. Ceger od Ajne. Samo mi spada. Spada mi sa ramena. A ću ja držati? Neću, kako? Ništa. Ja ću sad onaj pohovat patlidžan. Ej ti. Prezla je kupla neko malo pakovanje i to je kao one... Ovdje se zove ono na kutiji piše kao od hljeba da su, mada... Ja mislim da su one sve od hljeba. Dede. Recimo kutija onih prezli što ja kupujem. Euro i 30, a ovog je mala euro i 30 kutija. Ali ne bi mogli svakako nositi onu veliku kutiju. Pa ću pohovat, imam jedno, dva, tri patlidžana da provjerim kakvo im je stanje. Papa. Da nisu crkli. Mama. Šalim se. Da nije istruhlo. Mogla bi ti zaspat? Mogla bi zaspat? Sve je u redu bila, nije ona plakala. Dobra je bila. Nije plakala, samo... Bože, sad sam se već i navikla. No, sad je... Ono, drvela mi leđa. U putu. Imran je jedva čekao igračke. Čemu je papir? A, vidim, ja on se ne žali, onaj ni papir doturio. Evo, odmah to se ove krivine. Od kuće. Odavdje se... Jesam. Stala sam u ceger. Odavdje se već vide. Evo, vidite ovdje. Kućete. Naša kućica. Trasku. Joj, čupa, moj mali. Miriše na parfum. Jo. A što nije cijelje? Joj, ušli smo. Ne znam, znate li vi što znači uljegla? Znaš li to? Ne znam, nisam nikad čula. Kad kažu, uljegla sam u kamunaj, autobus, uljegla sam u kuću, u sobu. Negi ušla sam. A što nije cijelje? Ovo je igračka na punkte, gore ću ja, na punkte što smo kupili. Imran ima ajkulicu i... Aj, na sebe ovo izabrala. Ja sad nisam sigurna koliko smo mi doplatili za ovo. Vidi ti, ne uzesmo, nije nam bilo ni na umi dok smo stvari popakovali na kasi. Da uzmemo letak drugi da skupljamo. Možda do dva eura se doplati. Jedan možda. Tako nešto. Tako, jedan da znači, je se deli. Prelijepa igračka. Isto kod je rekla ona, Bože dragi. Pa jest možda. Da mama skine. Mama, pa jest možda. Pa jest, ja samo... To se u fabrici sine radi, nije sad ručni rad. Nju je bila fina u ovom skafanderčiću. Nije plakala. Nije ona je plakala. A vi što je mokro opet joj? Prođe joj ovaj. Možda kak sam je ja držala. Jes malo prođe. Jes malo prođe. Šta opravo ruke? Ostavim na me. Sad ću ja njoj da upalim neko ono nešto. Može mama da... Znači miriši. Ostavim. Uzmi mi lakše. Hoćeš u svoju sobu?
mama ti pusti crtani. Ne pusti crtani. Mama, ništa ti zove nudo. Ana, ovo neće oboca. Moramo samo provjeriti, je li nam dobar onaj... Evo, ajkova. Ajkovica. Baš je lijepa. Meka. Ono baš isto za malu djecu. Uzela sam ove male jogurtiće ovako voćne. Baš su mala pakovanja. To i imam dalje. I to nešto i slabije jedete. E, ovo to za me. Brz, kako se ovo izgovara? Puzer. Od bijelog kao hljeba. Ma neke za pohovanje, samo manje pakovanje. A ono, vidiš kad vidim naslice ovako limun uz šniclu, to stvarno ide, ja. Mogli smo i mi nekog krompira. Krompir, salatu, vidiš. A imam limun, ja imam ocet. Imam ocet. Ja to volim. U nekim kućama imaju... Pa što iza? Kari, otićeš man. Ajna je uzela sebi ovu čaš. Pa onaj, može... Vidite ovako, onaj ko termo čaša. Može iz nje pit toplo, hladno. Mogu sad sebi. Može slatka, može samo i operi. Ja, gdje je tvoj ruksak mlijeko da povadim? Nemam ja ništa posebno, ovaj riža, ovaj mlijeko, tu sam isto za Iman uzela. Ovaj žoto danas bio snižen na 2,20. Ja, ovdje imam one naše kifle, 8 komada, papir za ruke, pa nam demon stavi ovaj. Ja. Jedan tu. Če je sad ono? Evo ga ovdje. Sad ono, Maja. Brat sebi uzeo neki milkshake od Brunce, ja mislim. Hljeb ovaj, tu za ponedjeljak za škole. Čuvam troje ovo sa piletinom. Tu ću ja sad jest. I dva kogod doga neka tu djeca sebi uzeo. Lijeko jedno. Kafu jednu čašu. Evo ovaj začin, Ajna moja voli. Kako? Čili sos, ali slatki. Uz sve ona ovo voli stavljati. Ovo nije ni skupo. Pogotovo inače, ovako imate u Peniju, ne znam ako ko ne ide možda u Peniju često. Ko voli, imaju rižne nudle. One, znaš, Najnić, ne znam koje li su one, one imaju providne, one ku glas noodles, imaju one bijele što dođu u meni u kikirikim, one, onaj sos. One su isto dobre. Ja, pa baš svašta, ono, neobično. Ja ove, sam smije ovdje grijat. Ne. Znači, moram ne prvo u čaš. Mikrava, ono. Ja prvo u čaš stavim u grij, pa onda. Dobro. Uglavnom, ovaj sos je možda oko 2 eura, a 435 ml i kako je ljuto, ono, baš dugo može biti, ne znam, uz meso. Ajna to jede sa svime. Pogotovo sa šnicle to jedem. I za Iman, ovako da joj mogu dodati rukicu. Ne, prosućeš mi kafu. Hej, vid, već mi je... Dobro sam vidjela na vrijeme. Ja, ne bi vidjela. Vidi, već prosula bila toza. Aj, na sebi ove što piće neke čokoladne i šok bombonce. Žvake, hoću reći. Jo, ovo žvake. To smo mi ovaj u školu prije kupovali. Jo, ovo žvake.
kumbur, ja mislim da su žvake, ne znam. Jedno vrhnje za kuhanje. Danas... Jes, kalbuni. Evo još ovih, ovako ove punkte. Skupljamo i onda za ove igračke. Nismo planili sve skicu na ovu. Sine, znaš šta će mama sad prvo? Sup. I baba voli supu od one tikve napraviti. Imate danas ovo, sine, da znate. To je hot dogove. Ja, ja. Sad je tako. Kako dobro zvrši. Ovdje mi je sad spas za krompir, luk i lje. Evo imam. Ajde, ne traje ono dugo, ali možeš mi pomoći. Znači, plaće i cijeliš ono kako radiš. Ti to osjećaš, jel? Vidiš, sad imam ovdje ono... A, praviš doma. Pa ja. Imam domaću ovu mrkvu isto. To ćemo usupu, ali ja bi samo pola ove tikve. Kako onda radiš? Hajde ja ću vidjeti. Samo se sina oguli. Čekaj. Gdje je bilo sina ovo mlijeko? Mislim kakao. Čaš tu ja stavila. Evo ti možeš ovako umjeti. Teško ovo. I ovako se ono guli. Sad ti je bolje možda ispade nam sa ovim pilerom. Viš kako ide brže. Mislim, ne moraš ići od početka gore. Samo ovako. Znaš? I ovako. Samo je bitno ovo ulti. Od ove jedne tikve mi bude baš puna šerpa. Evo ti, hoćeš ti? Ja mogu ja i ovako. Ovu mrku sam... Ma, mogu ja i ovako. A moša, ne znam, nije ti na ruku. Evo ti mali jedan nožić. Ne se posjeći. Ovu mrku što mi ajdim donio iz bašte, neki dan sam ono isjeckala na komadiće i izašlo mi je jedno dvije ovih kestica. Hoćeš da ja? Da ti ovo, ja ću ti ovo ribat. U svim ugli kaškom prvo izdubit lakše. Kako lijepo mirše, Ajna. Jel da?
samo stavi u vodu, staviš začine, staviš u vodu da se kuha i to je zemlja. Što je to? Nisam znala, u stvari jesam ti s men govorila da sam zaboravila. Ja mislila tu samo tikva ide. Pa možeš ti dodat šta hoćeš. Moram staviti ovu da mi se napuni. Ono što sam kupila za kakao je baš dobro, mogu i u bolnici nositi. Još, probite mama. Mama mi jutro pokazala jednu sliku onaj u djevojčici kako je izgledala noga, no baš kriva i onda nije ko u mene, moja nije toliko kriva. Ne primijeti se po mene. I onda pokazuje posle kako izgleda, kako je ravna noga. Baš se kod curce vidi. A dobro je vidla kako je lijepo poslije ono slika. Dobro je, pa kod mene nije toliko kriva. Hoću da ti ispečem, imam onaj, neće ti biti dosta samo supa, imam kiflo, nisam kupila. Imam košnicu jednu. Pa rekla si mesa, šta? Mesa, ja imam supu od bunde. Da probam, je li slano? Ljubi babo. Pa ne da babe ni jakovske. Ljubi babo, znači... Malo još samo trebam posoliti. Ovo baba šiškice. A vruće, ne mora ljakiške. Igrajte se s njom, sine. Hajde s loptom, sigrajte. Udam se raspremiti.
Kako je znao sad da... Ajmo tam. Papa! Bebe, papa, znaš šta rad? Let's go! Ej! Hoćemo se Minecraft igrati? Ne, Minecraft. Ja. Hoćemo kod svoje terase. Okej. Vidite se ovo sada. Vidi. Ice? Ja. Kacu. Das Ice. Das ist all Eis! Ich, warte mal, warte! Nein, nein, nein! Ja, schon bekommen! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Video! Baba! Baba! Bitte! Oh mein Gott! Meine Baby. Wie nach Tille. Oh, das ist mein Stabil. Oh, ich tue ja eins. Oh ja, das. Nein, du schaffst. Jetzt du. Was? Oh mein Gott. Hier ist auch eins. Warte. Bitte, warte. Wo ist denn mein Eis? Czekaj, daj ja próbę. Czekaj. Baba, frigideira.